Poštovani gledaoci, dobroveče i dobrodošli u emisiju Izaberi zdravlje. Vaš i naš gost večeras je primarius doktor Gordana Gajović, inače direktor Doma zdravlja u Aranđelovcu, a kad kažem Doma zdravlja, tu su onda i opšta medicina i svi specijalistički dispanzeri. Dobro nam došli. Bolje vas našli. Za večerašnju emisiju smo se dogovarali da pričamo o COVID-u. Nažalost, od pre 3 mjeseca kad ste bili gost u ovoj emisiji, mi smo se nadali da će se nešto možda promeniti. Da li se promenilo? Pa, ništa se nije značajno promenilo. Očekivali smo da možda neće biti više tih talasa, ali svedoci smo da u prethodna 2 mjeseca je najveći broj novozaraženih zabeležen što se tiče i cele Srbije, a i naše opštine. Mi smo samo u januaru mjesecu imali 2443 novozaražena, što je ogroman broj. Isto tako i veliki broj pregleda se beleži u COVID ambulanti. Recimo za prethodnu godinu u COVID ambulanti je zabeleženo 11.200 prvih pregleda, dok je sad za prva 2 mjeseca, recimo zaključno sa današnjim danom, taj broj 4.200. Znači, zaista ogroman broj i veliki pritisak na COVID ambulantu i na uopšte zaposlene u službi za zdravstvenu zaštitu odraslog stanovništva. Po čemu je bio specifičan ovaj posljednji talas i po tome da je virus se izuzetno brzo širio, jako kontagiozan i transmisija je bila izuzetno velika, tako da smo mi u jednom momentu imali veliki broj i zaposlenih koji su bili odsutni i isključeni iz procesa rada. U drugoj polovini januara u jednom momentu 15 lekara je bilo van procesa rada, znači iz naših službi što se tiče doma zdravlja. U dečjem dispanzeru je radilo 3 lekara, recimo u hitnoj 3, u opštoj medicini izuzetno mali broj, znači ogroman pritisak uopšte na naš zdravstveni sistem, ali nekako smo i to prevazišli, zamolili smo tad naše sugrađane i na razumevanje i na strpljenje, jer je veliki broj lekara i tada radio u COVID ambulanti, ali kažem, nismo mogli u tom periodu nekom od par dana da sve potrebe zadovoljimo upravo zbog kadra koji je bio odsutan. Kakva je sada klinička slika? Rekli ste da se virus ove što je mutiran brže širi, ali kakvi su simptomi? Da li se razlikuju puno od onog tradicionalnog sezonskog gripa ili ne? Ne razlikuju se puno. Znači, naši pacijenti dolaze zbog kašlja, grebanja u grlu, povišene temperature, malaksalosti. Znači, to su neki simptomi koji su bolovima u zglobovima, mišićima, koji su karakteristični za sezonski grip. Tako da jako je teško zapravo i identifikovati i razlikovati ove dve respiratorne infekcije. Tako da samo ti antigenski i PCR testovi govore u prilog COVID-u i testiranje je i način testiranja je izmenjen u prethodnom periodu za ovaj posljednji talas. Imali smo situaciju da, znači, odmah pacijenti koji su antigen negativni uzimaju im se uzorci za PCR testiranje. Tako da u istom danu ili narednog dana ukoliko su uzorci već poslati za Kragujevac. Tako da smo imali ogroman broj i testiranih lica svakodnevno. Znamo da je Aranđelovac, ako tako mogu da kažem, područje kome gravitiraju i sela, 17 mesnih zajednica, ne rade ambulante u svim upravo iz poznatih razloga, negdje su u pitanju kadrovi, negdje su u pitanju prostorije koje je trebalo zanavljati, a nije bilo sredstva za sve prioritete, u svakom slučaju prvo dati lek i izlečiti, pa onda sve drugo. Kako vam izgleda to sada? Hoćemo li u dogledno vreme moći da se oslonimo na te seoske ambulante? Pa evo, od danas ponovo su u rade seoske ambulante što se tiče Jelovik, Garaš i Bosuta, Trešnjivica.
Od sledeće nedelje će i venčani raditi svakodnevno, pošto je ovaj broj dana bio smanjen samo dva puta nedeljno. Ambulanta Knjaz Miloš takođe će raditi svakodnevno i to je velika ambulanta, ima ovaj veliki broj kartona i veliki broj radno aktivnog stanovništva, tako da zaista nismo u prethodnom periodu ni mogli da obezbedimo svakodnevni rad, ali evo kažem od danas i ambulanta Knjaz Miloš radi svakodnevno. Ambulanta Orašec od sledeće nedelje će početi sa radom, a postoji zahtjev od nekih drugih mesnih zajednica što se tiče otvaranja ove ambulante, da su neke ambulante koje su u prethodnom godinama nekad i radile, kasnije zatvorene. To ćemo razmatrati i videti koje su uopšte potrebe i mogućnosti da se izađu u susret i tim našim sugrađanima. Kažem, znači, polako se vraćamo u neki sistem rada pre COVID-a, gde su seoske ambulante radile neke po jednom nedeljno, neke dva puta nedeljno, neke svakodnevno, tako da se vraćamo u taj neki režim rada od ranije. Da, u svakom slučaju to su neke najave i lepe vesti, ako tako mogu da kažem, da očekujemo da će se COVID infekcija postepeno gasiti. Pa da, evo, u prethodna dva, tri dana to su brojevi koji govore u prilog tome. Broj novozaraženih je, da ne kažem, jednocifren što se naše opštine tiče. Danas je bilo svega 4 antigenska testa pozitivna. Tako da očekujemo da će taj broj i dalje da pada i da u jednom momentu mi imamo neku zadovoljavajuću situaciju. Kakvo je stanje sa vakcinacijom ili imunizacijom? Pa, mi smo do sada dali 41.000 doza vakcina, od toga 9.000 i nešto je doza, trećih doza. Nije zadovoljavajuća, da kažem da smo mi u neki procenat koji je zadovoljavajuć, ali nije. Zaista svakodnevno se obavlja, sem nedeljom, imunizacija i sve vakcine su dostupne, ali interesovanje naših sugrađana je izuzetno malo. Tako da zaista ne bih znala šta, sem imunizacije, ništa drugo i ne može da nam pomogne u borbi protiv ovog virusa, ali kažem, interesovanje je znatno opalo u poslednje vreme. Da li mi na dva meseca očekujemo da nam se, ja znam da to nije u vašem resoru, ali se u bordu direktora u zdravstvu Aranđelovačkom bolnica stavi kompletno na uslugu ili će tu radovi potrajati? Pa što se samih radova, znate sami da rekonstrukcija još uvek traje, radovi su u toku, neko okončanje tih, neki termini su i dati polovinom maja, ali zaista sve zavisi, to su neke stvari, neke okolnosti koje se ne može upitati. Da, tako je. Kad govorimo o elektronskom kartonu, on je dao rezultat, posebno u pandemiji. Tako je. Izuzetno je, mislim, sama digitalizacija zdravstva je dala svoje rezultate i što se tiče i e-recepta i elektronskog kartona i te prednosti smo i sada videli. Pacijenti apsolutno nisu morali da dolaze kod svog izabranog lekara da bi im se terapija propisala i da bi svoju terapiju podigli. Terapija se za hronične bolesti piše na 6 meseci, tako da pacijenti su samo u apotekama mogli da podignu tu svoju terapiju. Ima li najava nekih u izmeni, možda dodatnih lekova pri fondu koji će se refundirati? Očekujemo novu listu lekova. Zaista bilo je u medijima i tih potpisani su ugovori za te nove inovativnu terapiju i zaista svakako sve te lekovi koji su na listi lekova i koji mogu da se propišu, propisuju se i u našoj ustanovi, tako da verujem da neće biti ni dalje problema nekih. Jeste li danas zadovoljniji nego pre 3 meseca stanjem, tim nekakvim biltenom bolesničkim u Aranđelovcu?
Pa znate kako, izuzetno je, ova, kažem, prethodna dva meseca su izuzetno bila teška za nas. Imalo je i dosta transporta i dosta hospitalizovanih pacijenata. Mi znate sami da pacijente COVID smo sve slali za klinički centar Kragujevac i oni su nam izašli puno u susret i, ovaj, i u ovom talasu je to bio veliki, veliki broj pacijenata. Ja sam zahvalna svim zaposlenim u domu zdravlja koji su ovaj, na pravi način izneli uopšte ovo opterećenje i ovaj teret same pandemije i ovih izazova koje je ona nosila. Veliko opterećenje, kažem, bilo je na opštoj medicini, laboratorijskoj rentgen diagnostici, zatim mikrobiološkoj službi koja je radila i dalje radi, naravno, ovaj testiranje. Zaista ogromno opterećenje, to su pridodati poslovi na redovan rad i adekvatno se odgovorili, zaista. I za sam kraj ovog razgovora, vaši savjeti stanovništvu, šta da radimo, kako da očuvamo ono zdravlje što imamo? O zdravlju treba brinuti dok ga imamo, tako je, i svakako verujem da će u narednom periodu epidemija i ovaj, se smiriti, da će pacijenti i donositi neke odluke da ovaj, odlaze na preventivne preglede i da brinu o svom zdravlju, jer mogu da obave i svi preventivni pregledi su besplatni, što se tiče službe za zdravstvenu zaštitu žena i što se tiče opšte medicine i sistematski pregledi, tako da mogu da se jave u svom izabranom lekaru i da te preglede obave. Evo, meni ostaje da vam u svoje ime gledalaca zahvalim za učešće u večerašnjoj emisiji. Znam da ste puno u poslu, imate puno obaveza i veoma je dragoceno to vreme koje izdvojite za edukaciju stanovništva. Hvala vam. Hvala vam. Poštovani gledalci, za 10 minuta vidjet ćete ovu emisiju na YouTube-u. Prvi reprizni termin je noćas u 2 sata, a drugi u subotu od 17. Vidimo se i narednog utorka. Do tada brinite o sopstvenom zdravlju. Laku noć i prijatno.